U narodu se kaže da od Svetog Jovana do kraja meseca nema dužih 10 dana. Potrošačka korpa krajem svakog meseca je poprilično prazna, ali januar prednjači u tome jer praznici se od početka meseca samo ređaju jedan za drugim i trošimo daleko više nego što to naš budžet dozvoljava. Upravo zbog toga posvećenost na pijaci u Staroj Pazovi je znatno manja. Kako kažu građani, teško je, ali se preživljava. Loše, evo, prebrojavam se ovoga, šta da kupim, šta mogu kupiti, šta ne mogu. Kome šta treba, taj kupi, kome ne treba, ne kupi, šta će. Moj plan uvek bio ono što imaš prvog mora da ima, da traje i do 31. Eto, ljudi dođu na pijacu, kupe malo šta im treba, malo sira, malo ovo, malo ono. Nema baš nešto da rasipaš lovu. Sa ovim platama teško. Baš teško. Ne samo kad su praznici, nego inače. Bogate tezge nisu izostale. Prodavci, kako kažu, slaba je posećenost i prodaja, ali i tu su podeljenih mišljenja. Uvek ima onih kojima ide bolje. Loše ide prodaja, nema kupaca, verovatno su se istrošili za ove sve dane svečane, tako da moramo se strpiti i čekati bolje dane. Kao i svake godine, januar i februar nam je tako slabija, ali inače slabija prodaja u zadnjih 2-3 godine. Svaku godinu je tako. Nije to sam sada, posle nove godine Božića, to je tako, ništa to nije, ali ide opet. Znate kako stari kažu, ako ne curi, nek makar kapa. I to je dovoljno. Malo slabije nego što je bilo za vreme praznika, ali dobro, ide. Praznični januar mnogima je ispraznio džepove. Stručnjaci savetuju da pažljivo planiramo kućni budžet kako ne bismo došli u ovakve situacije, da krajem meseca ostanemo bez novca.